Dobar dan. Danas je jedan mladić pretukao jednu devojku na smrt. I on je imao dosije. I bio je poznat policiji. Bahat i nasilan. I zato umišljeno, ali i nažalost realno moćan. I juče je neki čovek u sred bela dana pucao u svog sina i ženu. Ja ne znam kako se to kaže na nemačkom, ali na srpskom značenje reči bes podrazumeva emotivno stanje proisteklo usled vređanja, povređivanja ili odbacivanja. I uvek ga prati snažna želja za osvetom. Nasilje podrazumeva zloupotrebu sile u povređivanju drugih ljudi i njihove imovine. A bahatost je, za razliku od ponosa, osobina koju posjeduju ljudi koji traže ili pokušavaju da uzmu više nego što im pripada. Zato precenjuju i svoju vrednost i svoje veštine. Vi gledate Među nama, a ostale vesti danas je pripremila naša Anita Ikanović. Tako je, Rado. Idemo sada na vesti dana. Posle samo dva meseca od otvaranja kružnog toka kod Ušća u Beogradu, postavljeni semafori za regulisanje saobraćajnih gužvi. Ja i služim zato da bi doneo u Srbiju i Beograd stvari koje nikad niste videli. Vrtići u Srbiji danas u jednosatnom štrajku upozorenja. Nadamo se da je vlada pripremila neku novu ponudu. Premijer Vučević ostaje pri stavu da država nije kriva za visoke cene hrane i lekova. Svako ko se iole razume malo u matematiku i u bilanse, mogao je i ranije da izračuna kolike su marže trgovaca, a ne da slušamo priče iz Ministarstva trgovine da su marže 12, 13 do 15%, a onda vidimo dakle da idu i do 46%. Gde su granice između građanske akcije protiv osumnjičenih za pedofiliju i uzimanja pravde u svoje ruke? Zamislite da svaki roditelj koji je izgubio svoje dete, kao što je slučaj sa mojom porodicom, da uzima pravdu u svoje ruke, gde bi nas odvelo takav način funkcionisanja u jednom društvu? On za sebe kaže da je gubitnik, dok je za mnoge heroj. U goste nam dolazi Milovan Milivojević, otac koji više od 7 godina traži pravdu za smrt svog sina u lučanskoj fabrici Namenska. Svrstana u 10 najboljih ženskih vokala ex-Jugoslavije, 50 godina uspešne karijere Bilja Krstić obeležava dokumentarnim filmom Izvan vremena. Pre tačno dva meseca otvoren je kružni tok kod Ušća u Beogradu, koji je trebalo da smanji saobraćajne gužve između Novog Beograda i Starog gradskog jezgra. Danas su gradske vlasti pribegle novom rešenju. Postavljen je semafor na prilazu Brankovom mostu. Slušao sam poslednjih par dana izveštavanja nekih medija i konstatacije kako nikad nisu čuli semafore na kružnom toku. Nikad nisu videli. Ja i služim zato da bi doneo u Srbiju i Beograd stvari koje nikad niste videli. Jer na kraju krajeva, koja je moja uloga ukoliko samo se bavim onim što ste videli? Pokazat ću vam sad. Ovo su vam sada slike Španije, Nemačke, Italije, Zagreba. Ovo su vam sve kružni tokovi po Evropi. Koji imaju semafor. U špicevima ćete imati samo praktično dve oznake, dva svetlosna signala. To vam je crveno i trepteće žuto. Zelenog neće biti. A šta znači trepteće žuto? Kada vam trepti žuto, znači da u tom momentu imate pravo da se uključite na kružni tok, ali poštujući sva pravila kružnog toka kao i do sada. I ono što ja želim, to nemamo ljude koji ovde to umeju da naprave, da i na Slaviji, koja je najkompleksnija raskrsnica, vidimo da dovedemo strance koji će moći da nam pomognu da i tu u špicevima sa semaforima, ali to su semafori koji se postavljaju u toku samog kružnog toka, znači u samom kružnom toku postoje semafori, a vi sad umrite od smeha ponovo kako nikad za to niste čuli i kako toga nema u Vranju, nema u Vranju. O novoj odluci gradskih vlasti da postavi semafor pre kružnog toka razgovaramo sa Natalijom Stojmenović, odbornicom Zeleno-levog fronta u Skupštini Beograda.
Gospođo Stojmenović, šta vi kažete na novi pokušaj grada da smanji saobraćajne gužve na mostovima? Nije smanjio. Novi kružni tok nije rešenje i to je ono što možete da vidite ne samo kada je špic, nego konstantno. Evo, ja sam se malo pre vraćala iz grada ka Novom Beogradu. Sada imate i semafore koje trepte nekim čudnim svetlima, imate i saobraćajnog policajca i jedina novina jeste da sad čak i od smera grada ka Novom Beogradu imate gužvu od početka Brankovog mosta. Novi kružni tok nije rešenje, nego još jedna kozmetička promena kojom Šapić pokušava da kaže da nešto zna da uradi sa saobraćajem, a zapravo vidimo na delu da se mi samo gušimo u još većim gužvama dok se on igra sa nekim estetski zanimljivim pristupima saobraćaju. Da li ste vi kao opozicija tražili mišljenje stručnjaka za saobraćaj? Jesmo, i ono što i svi stručnjaci, što ste mogli da čujete, da svi nezavisni stručnjaci kažu da ovo nije rešenje. Jedino rešenje za Beograd je efikasan javni prevoz. Novim kružnim tokovima vi ne postižete efikasniji javni prevoz, kao što ga ne postižete ni prefarbavanjem autobusa. Ono što kada se radi o javnom prevozu, jedino što Šapić radi jeste tiha privatizacija GSP, pa tako ove godine je prvi put da imamo da je udeo privatnih preduzetnika u vlasništvu nad vozilima u javnom saobraćaju veći nego gradskog saobraćajnog preduzeća. Sve to vodi ka urušavanju javnog saobraćaja. Ono što nama treba je politika da imamo manje automobila i politika koja promoviše drugačije vidove kretanja kroz grad, prvenstveno kroz efikasan javni prevoz, a ne da sada praktično od Brankovog mosta pa do Ušća imate sajam automobila i niko ne može da prođe kroz grad. Koliko će zatvaranje Savskog mosta od petka doprineti dodatnom zagušenju saobraćaja između Starog i Novog Beograda? To će samo još dodatno stvarati frustracije i kod građana i bit će još teže kretati se kroz grad. Ja ću samo podsjetiti da čak 20% saobraćaja koji se odvijao preko tog mosta je bio, su se građani prevozili javnim gradskim prevozom. Sada te opcije neće biti i upravo taj most predstavlja još jedan dokaz da se politike u ovom gradu ne rade na taj način da vidimo gde se ovaj grad razvija, već se rade stihijski. Šapiću je palo na pamet da sa tim mostom nešto treba da uradi, za šta smo mi podigli kredit i taj most ćemo svakako pretplatiti, a da istovremeno vi nemate nikakvu alternativu kako da pređete most, pa će se sada sve slivati na ove, jel te, grandiozne semafore i novi kružni tok kod Brankovog mosta, tako da će kretanje kroz grad praktično biti nemoguće. Hvala mnogo, gospođo Stojmenović. Bila je ovo Natalija Stojmenović, odbornica u Gradskom parlamentu Zeleno-levog fronta. A za 1. novembar najavljen je početak uklanjanja Starog Savskog mosta u Beogradu. Gradonačelnik Aleksandar Šapić najavljuje da će na istom mestu biti izgrađen novi most. Iz inicijative Most ostaje upozoravaju da ne postoje rešenje u uklanjanju mosta, kao ni studija o izmeštanju saobraćaja. Rešenje o uklanjanju niko nikada nije video, kao što nije video ni studiju o izmeštanju saobraćaja, odnosno kakav će to efekat imati na beogradski saobraćaj. Ne postoji ni finalni projekat novog mosta. 2018. godine, kada je ovo iza mene bila slobodna parcela, napravljen je idejni projekat novog mosta. To je ona slika koju mi danas vidimo u medijima. Znači, dragi Beograđani, oni hoće da ruše most bez rešenja i bez finalnog projekta nekog novog mosta. Znači, oni ruše most i tek će onda praviti projekat novog mosta. To je zaista nedopustivo. Ja bih ovde citirao još Dragoljuba Bakića, velikog graditelja našeg Beograda, koji je rekao, ako neko želi da sruši most, bez da je pre toga napravio novi most, taj nije normalan. Većina vrtića u Srbiji održala je jednosatni štrajk upozorenja. Jedan deo nije učestvovao u štrajku zbog, kako kažu, u samostalnom sindikatu predškolskog vaspitanja i obrazovanja, pritisaka opština i lokalnih direktora. Sindikati traže veće plate za 21% za sve zaposlene u predškolskim ustanovama Srbije, dok im je vlada na današnjem sastanku ponudila povećanje od 11%. Naši zahtevi su znači 21% za sve zaposlene
u preškolskim ustanovama Srbije, to je otprilike zahtev da 1. januara 2025. imamo nivo koji smo imali 1. septembra 2023. Znači, ako se sećate... A znate možda u dinarima koliko? U dinarima to je 104.000 za najviši nivo obrazovanja, što će teško dostići prosečnu zaradu u Republici Srbiji. Mi smo projektovali da će možda do, ali vidite kako rastu cene i ostalo, rastu i zarade, teško će dostići. A ono što želimo da kažemo, da današnji sastanak u vladi, nadamo se da je vlada pripremila neku novu ponudu, što do sada nije bilo. Premijer Miloš Vučević najavljuje stroge kontrole trgovinskih lanaca i apoteka zbog ekstra profita. Građani kažu cene su paprene. Analitičari od najavljenih kontrola države ne očekuju previše. Sve je skupo. Kažu građani, dodaju da ne postoji ni jedna najbolja cena sa kojom bi na kraju meseca mogli da budu u plusu. Piće, cigarete, lekovi, mislim, to nije luksuz, ali je skupo. Hrana je najviše skupa. Mislio sam da je najskuplje u Ohridu, u Makedoniji, međutim ovde vidim da je još više nego tamo. Cene su otišle do plafona. Pa boga mi, lekovi su mi skupi. Evo, ja plaćam skoro 9.000 neke obične lekove za cirkulaciju. I naravno da ljudi su utiska da je država kriva za to, ili ne znam, visoka carinska ili poreska politika naše države. Ako država nije kriva, kao što tvrdi premijer, a sveukupno divljanje cena samo utisak građana, ko može u praksi da promeni trenutno stanje? Ja nisam baš siguran da država nije ni malo kriva zbog visokih cena. Prvo, država nameće visoke cene goriva. Upravo tim merama, dakle ograničavanja cena goriva, mi imamo najskuplje gorivo maltene u Evropi. Drugo, i ovo što je sada se reagovalo preko Komisije za zaštitu konkurencije, siguran sam da je država to mogla da uradi i mnogo ranije. Dakle, svako ko se iole razume malo u matematiku i u bilanse, mogao je i ranije da izračuna kolike su marže trgovaca. Računica pokazuje da trgovinski lanci ostvaruju ekstra profit. Premijer Vučević zbog toga najavljuje kontrolu cena trgovinskih lanaca i apoteka. Ponavljam, ne vodimo rat protiv nikoga, nikom ne želimo se, ne znam, svetimo ili da ga onemogućamo da radi. Evo sad dajemo dovoljno vremena upravo u oblasti apotekarskih ustanova. Imate dovoljno vremena da sami proverite da li formirate cene onako kako treba da budu formirane. Od kontrola koje premijer najavljuje, u Udruženju potrošača Efektiva kažu ne očekuju previše. Čemu te najave, ako se nešto utvrdi, lako se saopšti, našli smo to, kriv je taj, desilo se to, sledi kazna i to je to. I onda bi to bio signal i za sve ostale potencijalne kartele ili postojeće kartele da takve stvari više ne rade. Radica Stevanović, Televizija Nova. Da li su poslednjih meseci češće posetioci Narodne skupštine studenti i školarci ili poslanici? To je pitanje za milion dolara, ako znamo da su u poslednja tri meseca održane samo tri sednice. Sve poruke građana podsjećaju na odavno poznatu stvar, na to koliko su zapravo udaljeni od parlamenta i koliko je parlament udaljen od građana. U tom međuprostoru široko je rasprostranjeno mišljenje da poslanici zastupaju isključivo interese partije koje pripadaju, a da je Skupština postala samo arena za političke obračune. Oni se samo svađaju. Vjeruj mi, sine, nemam pojma. Nemam pojma šta raspravljaju. Oni nikada neće uraditi šta treba dok se ne promeni nešto. Pre svega, svi oni. U proteklih nekoliko meseci parlament je raspravljao o litijumu, rebalansu budžeta, vodila se i objedinjena skupštinska rasprava o nepovezanim aktima. Od deklaracije o zaštiti nacionalnih i političkih prava i zajedničkoj budućnosti srpskog naroda do povećanja takse za RTS, izbora guvernera Narodne banke i članova Fiskalnog saveta. Ali se i tada od 60 tačaka dnevnog reda najviše raspravljalo o temi koja nije među njima. Ishod, previše tačaka, a premalo razumevanja građana o tome šta je do sada usvojeno, a šta nije usvojeno u Skupštini Srbije. Ja bih ovom puta želeo da poručim Ani Brnabić da ne pravi ponovo cirkus od parlamenta, da ne gura 60 tačaka u objedinjenu raspravu, da ne čini to da ovaj parlament nema svoju svrhu, već da se o važnim pitanjima, kao što je i situacija na Kosovu, kao što je recimo železnički saobraćaj, kao što su komunalne usluge koje pokušavaju da privatizuju, kao što je recimo
strateška procena uticaja na životnu sredinu i sve i drugi zakoni, a kao što vidite, evo rekao sam sad barem pet važnih i značajnih zakona koji se nalazi u pripremi, da to ne bude ugurano u jednu opštu raspravu, jer ljudi onda ne mogu da dobiju dovoljno informacija. Istovremeno, poslanik Demokratske stranke Srđan Milivojević primećuje da u planiranju i održavanju sednice Skupštine nema nikakvog reda. Sad ćemo ponovo imati sednicu Skupštine sa sijaset važnih tačaka, gde ćemo imati zakon o komunalnim delatnostima, gde se predviđa privatizacija javnih komunalnih preduzeća i njihovo izuzimanje iz nadležnosti opština i gradova. Imaćemo zakon o kohezionoj politici, to je politika korišćenja evropskih fondova. Imaćemo veoma važan zakon o strateškom procenu na uticaju na životnu sredinu, takođe važan zakon. U sve te zakone ponovo trpaju stotine sporazuma, kreditnih zaduženja i još neke druge važne zakone. I očigledno da gospođa Ana Brnabić nije sposobna da rukovodi sednicama Narodne skupštine. A šefica poslaničkog kluba SPS-a najavljuje sednicu o Kosovu. Ja verujem da će se u narednih nekoliko dana dogoditi sednica koja se tiče pre svega dva zakona koja su važna za stanovnike Kosova i Metohije, za one koji su ostali da tamo žive, ali i za one koji su silom proterani. Očekujem raspravu bez političke obojenosti, očekujem raspravu ozbiljnih ljudi koji shvataju koliko je ovo težak moment. Teodora Pivljanin, Televizija Nova. Narodni poslanici sa liste Stranke slobode i pravde Đorđe Đorđić i Željko Veselinović potvrdili su da više nisu deo poslaničkog kluba te partije. Kažu da će od danas u državnom parlamentu delovati samostalno. Mi smo dobili kao opozicija 1.150.000 glasova. 1.150.000 glasova. Zajedno sa novim DSS-om, koliko mi se čini. Mi smo spojili nespojivo, sujete su se pojele. Krenuli smo prema jednom cilju, krenuli smo gore. Da bi na našu inicijativu, mislim, cijele opozicije Srbije protiv nasilja, bojkotovali izbore koji su bili 2. juna. Ja nisam mogao da objasnim sebi, prvo sebi, a onda ljudima oko sebe i nisam želeo da prihvatim da 8 godina će biti abstinencije na lokalnim nivoima. U planu nam je da oformimo jednu ozbiljnu radničku stranku u Srbiji. Svi smo svesni i vidimo da se u Srbiji danas svi bave tabloidnim tračevima, da se veoma malo govori o životu običnog čoveka, da mi danas ne govorimo o cenama koje divljaju, da ne govorimo o malim platama, da ne govorimo o lošem položaju i statusu radnika. U Srbiji je 771 osoba pravosnažno osuđena za seksualno nasilje nad maloletnicima. To su podaci u registaru pedofila Ministarstva pravde. U borbi protiv ovog uznemirujućeg problema organizovali su se građani koji love potencijalne pedofile i objavljuju snimke tih ljudi. S druge strane, pravnici upozoravaju na opasnost takvog aktivizma. Ne, ajmo priznanje. Hoću priznanje. A priznanje u redu? Priznanje. Zašto se dopisuješ sa devojkom koja ima, koja je 2000? Sa svima. Koliko godina imaš? 64. Presreću one za koje misle ili imaju informaciju da su mogući pedofili, zatim ih snime i okače na društvene mreže. Od skora je veliku popularnost stekla Fortis, kako se predstavljaju nevladine organizacija koja deluje u Bosni i Hercegovini i u Srbiji. Na ovaj kada smo se odlučili jer naš rad nije bio prepoznat u javnosti i van društvenih mreža do sada. Sada se nadamo da će što više ljudi prepoznati ovu priču i da će biti deo istine. Organizacija nije profitabilna i namjena je zaštiti prirode, zaštiti životinja i zaštiti djece. Cilj nam je da vedimo Balkan, da naše italijanstvo zna da ima dobre ljude koji će uvijek stati u zaštitu nejasnih. Još jedan od ciljeva je da sam ljudski šljam bude sabotiran i obeluriđen i nemoralno namjena. Dok uznemirujuća brojka u registru pedofila u Srbiji raste, pravnici objašnjavaju da je ovakvo delanje građana, makar i sa najboljom namerom, opasno i protivzakonito. Ova pojava je, nažalost, reakcija na potpuno neefikasno krivično gonjenje od strane javnog tužilaštva. Međutim, način na koji se to čini zapravo predstavlja izvršenje krivičnog dela. Zamislite da svaki roditelj koji izgubio svoje dete, kao što je slučaj sa mojom porodicom, da uzima pravdu u svoje ruke, gde bi nas odvelo takav način funkcionisanju u jednom društvu, zato postoje institucije. Ipak ne smemo da dozvolimo sebi da bilo koga mi legitimišemo
da bilo koga mi osuđujemo bez pravosnažne neke presude, bez sudskog procesa. Dakle, plašim se da to zaista može da ode negde u neku drugu stranu koju niko ne želi, a to je anarhija. Šta se dešava ukoliko neko nekoga snima bez njegovog pristanka, potom objavljuje snimke na društvenim mrežama, čak i sa najboljom mogućom namerom? Čak se očekuje od javnog tužilaštva da krene u postupak inicijative zabrane delovanja ovakve organizacije. Međutim, poruka treba da bude mnogo šira, a to je da žrtve pedofilije treba da budu zaštićenije od javnog tužilaštva i da se ovakvi progoni koji se trenutno dešavaju zapravo ne dopuste u Srbiji. Jedno od rešenja u borbi protiv pedofilije iz Centra za nestalo i zlostavljenu decu vide u tome da registar pedofila postane javan. Oni se zalažu za otvorenu javnu raspravu o tome. Da stručna javnost kaže da li će javno dostupan registar pomoći preventivno delovati, da znamo ko su ljudi, ili možda mi kao društvo nismo sazreli da imamo jedan takav registar gde ćemo imati imena i prezimena ljudi koji jesu seksualni prestupnici. Iz organizacije Fortis do objavljivanja ovog priloga nismo dobili nikakav odgovor. Irena Štikovac, Televizija Nova. Valjevski pokret otpora dao je rok kompaniji Eurolitium Balkan da do 1. novembra napusti taj grad. Kako kažu, u gradu na Kolubari dosta im je šetnji i protesta i sada su spremni na akciju. Više od deceniju traju istraživanja rudnih bogatstava u okolini Valjeva, međutim bezuspešno. Dozvole za istraživanja kompanije Eurolitium su istekle i nisu produžene. Zato Valjevski pokret otpora zahteva da ta kompanija napusti Valjevo. Mi više nemamo pravo da čekamo. Šta čekamo? Znači, Eurolitium može slobodno da pokupi stvari i da nestane iz ovog grada. Ako mi kao građani ne možemo to da učinimo, kako ćemo sve ostalo učiniti što nas čeka? Eurolitium Balkan ima odgovor. Promenit ćemo ime jer se nećemo više baviti istraživanjem bora i litijuma. A izjave Branka Ivkovića karakterišu kao pozive na rušenje ustavnog poretka. Kompanija Eurolitium Balkan oštro osuđuje bilo kakvo širenje retorike mržnje i pozivanje na nasilje. Izjave poput ove da kompanija Eurolitium će doprineti potpunom uništenju valjevskog kraja, doprinose sejanju straha među građanima Valjeva i potpuno su paušalne i neutemeljene na bilo kakvim činjenicama i dokazima. Kao što je već najavljeno, protiv čelnika valjevskog pokreta otpora podneta je krivična prijava zbog proganjanja zaposlenih, vlasnika i uprave ove kompanije. Ne implicira ni ništa protivzakonito. Naravno da ćemo pokazati dekapija našeg grada. Oni su ovde nepoželjni, nezvani gosti, koji su već, kao što malo pre rekao, učinili ogromnu štetu. Njihov sledeći potez čekati nećemo. I opozicija u Valjevu tvrdi da institucionalna borba nije moguća, jer lokalna vlast odbija da razgovara o ovoj temi. Što se sad tiče same politike, odnosno predstavnika vlasti, oni uporno ćute. Znači, više od 3,5 godine oni ćute i nemaju nikakav odgovor. Međutim, mi to gledamo da je to jedno globalno pitanje. Ja bih vas posvetio, recimo, da je slično pitanje postavljeno u Novom Pazaru od jednog odbornika, tamo što se tiče istraživanja na Rogozni. Znači, otprilike to je politika generalno vlasti u Srbiji, da raseli stanovništvo sa seoskog područja kako bi lakše uveli te multinacionalne kompanije koje će da nam zagade i vazduh, i zemljište i vodu. Demonstracije u Valjevu najavljene su za petak u 18:30. Organizatori nisu želeli da otkrivaju detalje, ali navode da neće biti šetnje niti držanja govora. Đorđe Mijailović, Televizija Nova, Valjevo. Prva provera novog zakona o referendumu i narodnoj inicijativi, dakle prva prava provera na jednoj lokalnoj temi, upravo doživljava svoj vrhunac u Kraljevu. I pored nezakonitog uvida u uredno overene potpise građana i neovlašćenog poziva članova svoje stranke da povuku svoje potpise, referendum o opstanku apotekarske ustanove Kraljevo nije raspisan zbog nedostatka zakonskog broja potpisnika, da i zbog toga,
Već kako gradske vlasti kažu greškama overivača, to potvrđuju opozicionari, koji su, dakle overivači, uzgred budi rečeno zaposleni u gradskoj upravi. A od danas, kako se sluti, i na godišnjem odmoru. Da li je Srbija zemlja zasnovana na volji građana? Da li građani sami veruju u snagu svog glasa? I da li više veruju referendumu ako u izbore više ne veruju? E, to su pitanja za moje goste, bivšeg sudiju Vrhovnog suda Zorana Ivoševića i aktivistu Kraljevačkog lokalnog fronta Vladana Slavkovića. Vladane, ti si domaćin u ovoj temi. Kakva je situacija danas? Nešto znamo, nešto ne znamo, ukratko, samo za one koji prvi put čuju o čemu je reč. Dobro večer svima. U suštini imamo prvu, da kažemo, inicijativu koja je pokrenuta u gradu Kraljevu po pitanju vlasništva nad apotekarskom ustanovom Kraljevo, koju gradska vlast izdaje, odnosno predaje novom stranom vlasniku. U pitanju su naravno najbolji lokali u gradskim zonama, dok su one seoske apoteke već, koliko razumemo, i zatvorene i kao takve odbačene jer su neprofitne. Mi smo pokrenuli narodnu inicijativu da prikupimo dovoljan broj potpisa da bi se raspisao referendum, ne bi li se poništila ta odluka gradskih vlasti, i tokom leta smo skupili 11.000 potpisa zajedno sa svim građanima, sa svim političkim akterima, zajedno sa svima onima koji žele da predstave svoju volju, a to su zaista građani Kraljeva, i oni kao takvi smo predali smo tu inicijativu u gradskoj skupštini, a onda je predsednik skupštine izgleda izneo te potpise u svoju stranku, pa su odatle pokušavali da pozovu svoje članove, da za Boga im objasne kako su te potpisi lažno prikupljeni, da oni žele da ih povuku i tako dalje i tako dalje. Na kraju se ispostavilo da je to nezakonit čin i to je odmah odbačeno. Međutim, naša inicijativa je u Gradskoj izbornoj komisiji dočekana odmah po principu nezakonitosti, već po principu proste većine. Odnosno, želeli su da ospore određen broj tih potpisa kroz proceduralne nepravilnosti koje smo ne napravili mi dok smo iskupili, već njihovi overivači koji su popunjavali te papire. I naravno u tom trenutku se desio jedan paradoks da je predsednica Gradske izborne komisije podnela ostavku jer nije želela više da trpi pritiske da učini neko nezakonito delo, i na kraju su ljudi, članovi Gradske izborne komisije koji čine većinu, koji pripadaju uz vlast, izglasali da 2000 potpisa nije ispravno overeno, da su oni važeći i ispravni sa stanovišta potpisnika koji je pokrenuo inicijativu. Ali jednom fali pečat, jednom fali potpis, jednom fali datum, jednom fali sve to, i sada trenutno oni pokušavaju da obore ukupnu inicijativu kroz nešto što je njihova proceduralna greška. E, Vladane, sve si nam lepo objasnio. Samo sad ja ne znam šta je vama dalje činiti. Zakon je jasan. Kako ja vidim i kako sam ga ja protumačila, vi ste uradili sve ono što u zakonu piše. Dakle, tu problema nema. Ali šta je sledeći korak? Ako sada imamo ovakvu situaciju gde se osporava ta neka tehnička procedura, šta je onda sledeći korak inicijative koju ste vi pokrenuli, odnosno grupe ljudi koji su to pokrenuli? Evo, sada se delimo konačno na dva dela. Do sada smo svi bili zajedno u jednoj proceduri, i mi i vlast. Sada vlast je instalirala neku lažnu, da kažemo, paušalnu varijantu mogućnosti da mi prikupimo nedostajuće potpise. A evo kako to izgleda. Oni su nama odobrili kancelariju na drugom spratu opštinske uprave 2 sata dnevno da mi prikupimo nedostajućih 2000 potpisa u narednih 15 dana, što je fizički nemoguće kad se zna koja je sve procedura i šta je sve neophodno da bi se to uradilo. Pritom, mi ne znamo sutra kada će biti skupljanje tih potpisa, jer su oni prikupili sve svoje opštinske overivače i poslali na godišnji odmor, a nama su ostavili tog kao jednog da on vodi računa o nama. Pritom, danas je to za Boga bilo između 12:30 i 3, a sutra između 7:30 i 10,
a preko sutra se već ne zna kada će biti. Tako da i kada bi se bavili tom njihovom ujodurmom, mi ne bismo znali po kojim pravilima igramo. Stoga smo rešili da se pridržavamo prostog pravila, a to je zakon i ustav ove zemlje, koliko god oni to postojali. Mi smo se obratili i Trti i ODIR ekipi, obratit ćemo se Evropskoj komisiji i svima onima koji koliko toliko prate zakonski proces u Srbiji, sve dokle god ti zakoni postoje, makar i formalno, i dokle god ne napravimo i obnovimo institucije. E, zato ću se ja obratiti, Vladane, mom gostu Zoranu Ivoševiću, bivšeg sudiju Vrhovnog suda, čoveka koji je, po mom uverenju, ali ne samo po mom, ekspert za ustav. Šta vi kažete? Da li znate, jeste čuli za ovu celu priču? Jesam, ali ta priča nije samo... Kraljevačka. Kraljevačka i Beogradska. E sad, ja sam rekla možda prva inicijativa. I Kragujevačka. I Kragujevačka. Ja sam rekla možda prva inicijativa, prva prava inicijativa tih lokalnih tema. Dakle, mi jesmo imali do sada razne pokušaje, doduše referenduma nije bilo, ali pretnjom referendumom za kosovsko pitanje, pitanje litijuma i tako redom. Ali ovo pitanje, posle onog usvajanja zakona 2020. kada ste vi već tada upozoravali da postoje određeni problemi, evo vidimo kako izgleda na terenu. Šta kaže Ustav u ovakvim situacijama? Šta kaže zakon? I kome ovi ljudi ili mi, svi građani, kada imamo takvu inicijativu, možemo da se obratimo? Pa dobro ste se to rekli, jer tu postoje tri, a ne samo jedan vrh problema. Prvi problem je ovo što ste sad vi rekli, šta kaže Ustav. Ali kad je reč o Ustavu, moram da pomenem da je onaj Ustav Republike Srbije iz 1990. godine bio bolji od ovog ustava koji sada važi. A zašto je bio bolji? Jer je sadržao odredbu. Ako on bude pokrenut kako valja, u ovom slučaju je na lokalnom nivou, počinjemo sa akcijom i sad treba da saopštimo rezultate. Kod tog saopštavanja rezultata nailazimo na raniji problem. Raniji ustav je rekao uspeh referenduma će biti ako je na referendumu izašlo više od polovine ukupnog broja onih koji treba da vrše pravo referendumska, da se izjasne o pravu. A ovaj sada važeći ustav ne govori o tome, nego kaže da će rezultat zavisiti od toga kakva je većina izašlih birača, ne onih koji su u spisku već, jasno, nego izašlih birača. I sad izađe tri birača. Dva su za, jedan je protiv. Imamo već rezultat referenduma. Koji, moramo... A pazite, referendum, to je pravo građana, a ne pravo dva čoveka u odnosu na jednog. Samo je dva izašlo. I to su čak ovi sa Kosova na neki način iskoristili, pošto su ovi napravili strašnu grešku, rekli su raspuštamo sve, pa su onda došli i sa tri ili četiri rezultata dobili su efekt. Hoćete da nam kažete da se to nama lupalo o glavu? Jeste. Nama koji Zato, smo doneli takav... Zato buka neće biti dovoljna ako rezultat bude takav da jedna malena većina bude... odredila kakav će završni efekat da bude tog referenduma. Neka ali... bude 5 ili 10. Ali kako vi uopšte objašnjavate situaciju da vi uopšte, da oni sada, govorim ljudi u Kraljevu i ova inicijativa koja je tamo započeta, oni nisu ni stigli do referenduma. One, dakle, nisu ni stigli do izjašnjavanja. Yes. Odakle to? Ako već imamo to što vi govorite, a to je malo prilagođen ovaj sada novi zakon o referendumu, gde je dozvoljeno da dvoje od troje koji su izašli donesu neku odluku. Odakle onda ovaj strah? Odakle evo, ova reakcija? Evo odakle. Sve ono što propisi i ustav i zakonu i lokalna tematika određuju,
sve se to tiče molim vas, podsjetite me na to pitanje. Kažem, dakle, odakle strah? Odakle strah? Kada vi niste prosto niste ni stigli do tamo. Evo odakle, da. Ako nešto nije uređeno propisima o referendumu, onda će se primjenjivati propisi o izborima. Aha. A naše iskustvo sa propisima o izborima je potpuno jasno. Mi imamo krađu izbora. Ne jednom, ne drugi put, ne treći put. I ko zna koliko će ih još biti dok je ova vlast na vlasti. I zato je otpočelo već to o čemu sada govorimo. Jer ako sad trebamo probleme i tamo gde ih nema, onda ćemo već ući u to što se zove reuniranje ili uništavanje propisa. E, sad ću da pitam onda Vladana. Vladane, pošto ste vi takođe svesni ove situacije, kako vi vidite i kako uopšte Kraljevčani vide sada sve ovo? Dakle, s početka emisije i moje pitanje na početku ovog razgovora je bila prvo da li građani veruju u referendum više nego u izbore s obzirom na to da se izjašnjavaju već odavno da je u izbore ne veruju, da veruju u nameštanja i da ne veruju ni političarima. Da li veruju u referendum i da li sada, nakon svega, veruju u referendum? Ono što mi kao inicijativa verujemo je da će biti teško i da će dugo trajati. To je ono što vlast uvek čini da nas ne spokojava po tom pitanju. Što se tiče samih građana, oni su rekli sa svojih 11.000 potpisa. To je svaki četvrti glasač u gradu Kraljevu. Što će reći da jedna, zaista četvrtina svesnih ljudi koji koriste svoje biračko pravo, želi da ga i upotrebi u ovom slučaju. U ostalom, mi i koristimo član 2 Ustavnog zakona koji štiti suverenitet svakog građanina da se izjasni o nekom pitanju, da sačuva svoj stav i svoje mišljenje kroz narodnu inicijativu, kroz referendum ili kroz izbore. Zato i želimo da raspišemo referendum po lokalnim zakonima koji će zaista otvoriti 126 biračkih mesta u Kraljevu, gde će izaći ogroman broj ljudi i koji će glasati. Pomenuli ste strah malo pre. To je ono čega u stvari oni najviše zaziru. Zato izbjegavaju na sve načine da se referendum uopšte desi, jer dolazimo u situaciju da ne mogu da kontrolišu ono što je činjenica, a to je da mnogo ljudi zaista želi državnu, odnosno gradsku apoteku u svom selu pre svega. Centar grada Kraljeva ima mnogo apoteka, mi ćemo se nekako iznaći. Ali u selima kao što su Vitkovac, Cvitanovac, Stubav, Samajla, ako ugasite apoteku, oni više nemaju ni jednu. I to je ono što statistički, strateški te ljude ugrožava i ugrožava njihovu stvar. I oni će se zaista potruditi da kroz referendum sačuvaju te apoteke kao svoje. E sada, ja moram samo da citiram, evo za gospodina Joševića, u ono vreme kada ste se vi bunili na isti ovaj način sa istim ovim argumentima, kada se menjao zakon o referendumu i narodnoj inicijativi, tada govoreći da se sprema zapravo referendum za promenu Ustava, koji bi mogao da bude ugrožavajući pre svega tada za Kosovo i Metohiju, a zatim i za iskopavanje litijuma. Dakle, govorimo o pre već sada 2 godine. Predlagač tada, izmena zakona, kaže: ukoliko građani smatraju da neka pitanja zakonom nisu dobro uređena, iako postoji velika podrška u javnosti da se to menja, sve to može da bude predmet referenduma, odnosno narodne inicijative kojom se traži njegovo raspisivanje. Tada zapravo to biva odgovor na sve tadašnje kritike pre nego što je zapravo zakon i promenjen. Zakon o referendumu i narodnoj inicijativi. Sve vi o čemu to govorite ima veze sa članom 2 Ustava koja se tiče suverenosti, odnosno nosioca suvereniteta u ovoj zemlji. To su građani. Pa jesmo li? E, ali stav 2 tog člana kaže: nijedan državni organ, nijedna politička organizacija, grupa ili pojedinac ne može prisvojiti suverenost od građana niti uspostaviti vlast mimo slobodno izražene volje.
a to je već učinjeno. Jer suverenac po ustavu pripada građanima, ali oni ne vrše. Nego je vrše nosioci vlasti. Ili bolje rečeno, jedan čovjek, to je predsjednik Republike. Jer on kontroliše sve u ovoj zemlji. Iako je njegova funkcija po ustavu beznačajna. Gospodine Ivoševiću, ali ako to piše u ustavu i ako je ova, recimo, konkretno inicijativa koja stiže iz Kraljeva, zapravo pokušaj da se suverenitet vrati građanima, da građani misle, osjećaju i znaju da mogu da promene ono što zakonom dovoljno nije regulisano ili se zakon ne poštuje, evo recimo kao što je slučaj sa apotekama u Kraljevu, gde je onda, gde je rešenje? Pa znate, mi smo izgubili ustav. Njega nema. I zato ne možemo govoriti šta će biti u primjeni ustava. Mi ustav ne primenjujemo. Nosioci vlasti su nosioci suvereniteta, ne više građani. A ko to štiti? Ustavni sud. A znate li kako se zove Ustavni sud kolokvijalno? Zaustavni i zauzdani sud. Oni su ravnodušni prema svemu tome o čemu mi govorimo. A oni bi morali da budu zainteresovani i oni bi morali da kažu, gospodo, prestanite se ponašati na taj način. Pustite da Ustav živi, a oni ćute. Pa ako Ustavni sud ćuti, a on mora da štiti Ustav, onda je potpuno jasno zašto govorimo o ovim problemima. Tih problema ne bi bilo kad ne bi bilo tako. Vladane, jeste li se obraćali Ustavnom sudu? Mi smo još uvek, naš pravni tim prvo želi da iskoristi sve postojeće i preporučene mere koje sada slede. Znači, mi upravo pripremamo čitav program ne samo prigovora, već i tužbi protiv svih odgovornih koji se nalaze u ovom procesu. Znači, od predsjednika Skupštine, pomenutih overivača i svih onih koji su učestvovali u svemu ovome i to će uskoro biti obznanjeno onog trenutka kada bude stigao trenutak za tako nešto. Kada budemo koristili sve moguće zakonske procedure, a zakon je veoma jasan, počev od člana 2 samog Ustava preko javnobeležničkog zakona i svega onoga što nas čeka, potpisi su validni i mi sad čekamo Gradsku izbornu komisiju da o zakonitosti toga određuje kroz zakon, a ne kroz sopstveno glasanje. Jer smo zaista došli u situaciju da se o nekom konkretnom pitanju ne razgovara kroz član zakona koji to tumači, već kroz prostu većinu. I oni su odjednom 2000 glasova odbacili zbog greške svojih overivača, podsjećam, tako što su glasali 5-4 za nešto što je zakonom određenom, ne prostom većinom. I to je ono što su pokušali da suspenduju zakon i to je ono oko čega ćemo se suditi i goniti. To je pitanje za njih koji će odgovarati oko toga. Ali Vladane, razumem, ali drugo me ne zanima, i ovo naravno, ali i ovo što ću vas sad pitati. Da li sada ceo ovaj proces, ovaj postupak, posle izbora koji su se desili, relativno skoro, nema pola godine, a sada vidimo, a i oni prethodni su bili, nema još ni godinu dana. Dakle, a sada imamo i referendum kao takođe mogućnost izjašnjavanja i mogućnost da ljudi veruju da mogu nešto da promene, makar u svojoj lokalnoj sredini. Da li verujete ili u šta verujete da će ljudi posle ovoga ostati uporni, dosledni ili će se umoriti kao što se obično često ovde događa, a čini mi se na to računa i vlast. Znate kako, ne bismo mi kao opozicija u Kraljevu došli do 41% podrške da su se ljudi umorili. A ja verujem u to da ne samo da su se umorili, već da je svima već dozlogrdilo. A ovakvi potezi vlasti upravo potpomažu taj bes. Jeste da deluje zaista besmisleno vrlo često. I često nam se dešava u razgovoru s ljudima da ljudi kaže da, dakle, više, daj, kako možete. Ono, kao, opet će da ukradu, opet će da prevare, opet će sve. Ne, mora borba. Mi smo to jednostavno odabrali i taj sistem borbe i svega ostalo. Znači, dokle god postoji zakon u ovoj zemlji, dokle god postoji bilo kakav instrument ili institucija, mi ćemo se boriti. I sad, kad pogledate kroz prizmu svih tih
pesimističkih varijanti, mi bi trebalo da se predamo odavno. Mi smo se predali već 12 godina, tako da nećemo ni sada. A važnija stvar od svega toga je da se rodilo jedno lepo novo jedinstvo, kako kroz radnike apotekarske ustanove, obične građane, ali i kroz političko jedinstvo svih, da kažemo, validnih opozicionih stranaka u samom Kraljevu. To je stvorilo novu energiju koja i gura celu ovu priču, ne samo kroz Skupštinu, već i evo i na ulicu i evo već do onog dana kad bude bio održan referendum. E, to je ono čega se boji i vlast. Inače, da oni veruju da smo mi umorni, da imaju sve svoje zakone, oni bi raspisali referendum i to bi završili prostom pobedom. Međutim, znaju da ne mogu i da ne mogu da računaju sa tim. Zato mi idemo dalje, zato se nećemo umoriti. Može, tvrdim i ponavljam, da neko kaže da nema zakona i da su ljudi umorni, ali ne. Napravit ćemo zakone i vratit ćemo institucije ako drugačije ne može. E, sad ću da pitam i gospodina Ivoševića, da li vama kada ovo čujete, to je jedna lokalna inicijativa, reč je do duše o apotekarskoj ustanovi grada Kraljeva, reč je moguće i o, već se zna i titular budući, to nije neozbiljna, nije neozbiljni kapital kad neko može da dobije tolike kvadrate nekog javnog prostora. Ali, je li vam ovo izgleda kao generalna proba, gospodine Ivoševiću, za baš te referendume o kojima se ovde priča kad zato dođe, kako se ovde kaže, političko vreme? Jer mi kao, i ako se sećate kad je reč o detektorima laži, oni su bili u jednom trenutku veoma moderni i time se završavao ozbiljan deo posla kada je neko želeo da, posebno od vlasti, dokaže da je u pravu i da govori istinu. Da li sada referendum postaje reč koja biva zloupotrebljena u pretnji prema onome što može da se dogodi, pa onda ako imamo ovakvu situaciju, onda devalviramo i referendum, a onda ako dođe do tog izjašnjavanja u vezi sa litijumom ili sa pitanjem Kosova, recimo, može da prođe baš ovako kao što prolazi ovaj referendum u Kraljevu. Pa znate, mi smo izgubili državu. Ako smo izgubili državu, izgubili smo mnogo više nego što će Kraljevo da izgubi sa gubitkom apoteke. U članu 5 stav 4 piše: političke stranke ne mogu neposredno vršiti vlast, niti je počiniti sebi. A oni su je počinili. Ako su je počinili, oni su nosioci suvereniteta i od njih zavisi sve. Jer mi nemamo demokratsku državu, nego imamo državu u kojoj jedan čovek vlada. Iako taj čovek ima ovlašćenja engleske kraljice, ali on ih ima u ogromnom obimu. On je i urednik svih medija u ovoj zemlji koji nisu nezavisni. A nezavisnih medija ima jako malo. Prema tome, to je sitan problem od onog u kome je čitava država u problemu. Ali, da razumem. I kako rade ovi iz, kako se zovu ovi, iz onog dela zapadne Srbije koja je jako lepa. Da, dobro. Šta vam treba tačno? Oni su na ulici. Jesu, da, kažem, da. Pa to je, Jadar, to je razumem. Izgleda. Ja sam vas to i pitala. Dakle, to ako, je izgleda. Ali da vam kažem nešto, mi imamo situaciju gde vi ipak nekako vlast nas ubedi u to da evo, ništa ne vredi, evo, referendum može, izvolite, a onda vam pokaže da baš i ne može i da to nije greška vlasti, nego greška onih koji su te narodne inicijative, pa ćete imati Rio Tinto takođe, gde ćete opet videti kako se optužuju ljudi koji zapravo su ometači, oni ne žele prosperitet ove zemlje. Uvek ćete imati neko opravdanje. Pa ne, ali to je dokaz da imamo autorsku državu, a ne demokratsku državu. Dobro, i vi kažete, mi se sada žalimo Ustavnom sudu. A evo, Ustavni sud ćuti. Šta ćemo sad? Kome da se žalimo, gospodine Ivoševiću? Evo, Kraljevčani veruju u zakon, oni veruju u pravdu. U zakonu Ustavnog suda ne postoji, a i u Ustavu. Ne postoji rok u kome oni mogu da završe predmet. Pa sećate se na prošlim, pretprošlim izborima. Oni su rekli rezultati u roku od 15 dana. Ako je rezultat izbora u roku od 15 dana objavljen, onda Ustavni sud valjda pre
isteka tog roka treba da kažeš da li je to što se dogodilo u redu ili nije u redu. Oni ćute, još uvijek ćute. Još uvijek nisu doneli nikakvu odluku onim izborima ranijim. Iako odluka u fiokama stoji. Pa to nije Ustavni sud. Ako nije Ustavni sud, mi odista nemamo državu. Pa šta nam dugo preostaje? Da se bunimo protiv toga. I zato ovi iz tog lepog dela Srbije... Tako je, Nedeljica i okoline Jadra. Van institucija, jer one ne postoje, vodit će računa i o građanima. Jer znate, ako oni zagrade autoput i tako dalje, oni kažnjavaju one koji nemaju nikakve veze s njim, nego putuju. I zato oni propuštaju te, ali vode računa da to ne traje jako dugo. Imaju nekakav svoj sistem, pa će tako doći do mnogo većeg prava nego što je ovo pravo sa apotekama. Ali pravo sa apotekama ne može da uspe ukoliko ovo veliko pravo nema izgleda na uspeh. I zato meni se čini treba već sada tražiti neke nove puteve, jer šta će biti ako bude tog referenduma, pa izađe samo 5. Pa kaže 3-2 ili 2-1, nije uspeo referendum, mi smo hteli, ali nema. A kako oni to sprešavaju? Imaju oni načine kako sprešavaju ljude da glasaju. Ima različite načine na izborima, a propisi o izborima se primenjuju u ovom slučaju ako nije nešto rešeno propisima o referendumu. I zato su se oni veoma organizovali da ta demokratska država i dalje bude nevidljiva. Evo, Vladane, jel vi verujete u vidljivu ili nevidljivu demokratsku državu? Tim pre što, evo, kad pogledate neka istraživanja u poslednje vreme, u ostalom, kad razgovarate sa ljudima koje srećete na ulici, sami ste malo pre rekli odakle vam hrabrost, odakle vam volja, kako niste posustali i tako redom. Mnogi više ne veruju ni u šta. Videli smo na početku ove emisije kako ljudi, građani koji prolaze pored parlamenta kažu daleko su oni od nas. Dakle, taj parlament više niko i ne doživljava kao ljude, gde sede ljudi, rade ljudi koji su predstavnici naroda. Odakle vam stvarno vera, vas pitam? Odakle vam vera? Odakle vam vera da evo, vi verujete u Ustav, vi verujete u zakon, vi verujete da će ovaj referendum da se ostvari? Vi, pretpostavljam, verujete i uspeh ovog referenduma. U šta bih drugo verovao, ako ćemo pošteno? Ostaje samo nasilje. Ako dođemo do toga da se opredeljamo za nasilje, onda je kraj. Onda zaista, što kaže profesor Ivošević, nema više države, nema više ničega. Onda idemo i ubijamo se po ulici, ali to nije nikakvo rešenje. To zaista ne sme da postane realnost koja se dešava u Srbiji. Ja baš zato i jesam optimista, jer verujem, zato što živim u ovom gradu, zato što već 12 godina i pre toga se trudimo da rešimo sve svoje probleme i svoje elementarna pitanja. Vladane, da li vi mislite da je i ovo jedan od onih pojmova koji je moguće ostao u glavama ljudi kao jači argument ili jače izjašnjavanje nego što su izbori? Da li verujete da je i ovo neka vrsta zloupotreba tog jedinog preostalog instrumenta u koji bi možda građani verovali, a već ako ne veruju previše u izbore? Mi smo čitavu ovu proceduru već pokretali kroz gradsku skupštinu. Znači, nije nama referendum bio prvo rešenje, već poslednje. Mi smo pokušali ovu proceduru da zaustavimo još u samoj skupštini, gde su već jednom sa prostom većinom to uradili. I onda su bili u pozonu kao, pa šta ćete? Takva je gradska odluka, doviđenja, ako hoćete. Žalite se. Mi smo se žalili. Oni su odbacili. Onda smo išli u raspisivanje referenduma. Znači, referendum je naša institucija kojom pokušavamo to da sprečimo. A sad, zato i oni pokušavaju da je ometaju i zato i pokušavaju da ponište te institucije da ne bi u budućnosti došlo do inicijativa koje bi mogle biti osporene. Sve, naravno, do onog trenutka dok ne formiramo slobodnu većinu u sopstvenoj skupštini. To i jeste pitanje proste vere, jer kao i u gradskoj skupštini, tako i u našoj lokalnoj gradskoj izbornoj komisiji, tako i u gradskoj skupštini, mi imamo situaciju da prosta većina odlučuje umesto zakona. A to nije rešenje i to je nešto što ćemo prvo promeniti. Oni bi imali veću šansu da su izbori uspeli.
a nisu, pa ako tad nisu uspeli, kakva je šansa sada? Možda se, gospodine Ivoševiću, ipak iza referenduma krije veća vera građana Srbije nego u izbore. Evo zašto? Zato što nekako referendum izgleda i u svesti našeg naroda kao mesto gde ćete se slobodno izraziti, a imate samo jedno pitanje, uglavnom. Dakle, nemate puno stranaka, nemate puno pritisaka, nemate puno razmišljanja, nemate puno ideologija dok su bile, sad više nisu. Ali dakle, kao da izgleda da kad dobijete jedno konkretno pitanje, to je apoteke, Kraljevo, Rio, Tinto, nekako ljudi, čini se, više veruju u takva obična, jednostavna pitanja koje stiču njihovih svakodnevnih života, nego možda u ta velika politička pitanja i te neke velike političke stranke u koje su se već unazad toliko godina razočarali. Nema ko da im pomogne. Ja to razumem. I upravo ste, narod misli i tako. Ali ko će tom narodu izaći u susret pa da dozvoli ono što oni traže? Kad institucije nisu slobodne. Ali verujete zato da može da dođe do toga da te institucije, evo ljudi su otišli na godišnji odmor, ovi članovi koji su tamo overavali, mislim otišli su na godišnji odmor, mi ne znamo da li su otišli na godišnji odmor svojom voljom ili ih je neko poslao na godišnji odmor. Pa možda nije se dogodilo. Samo problem apoteka, nego to je shvatam, problem. Ali hoću da kažem ako to prenesemo u neki širi kontekst, razumete? Zdravstvenog osiguranja, znate. Mi plaćamo doprinose za penzijsko i zdravstveno osiguranje. I sad, to su državne apoteke. Lečenje je besplatno. Sada, doduše, to nije pitanje, tako da, kao što je nekad bilo. Ali propisi su ostali isti. Pa, ako je tako, onda bi bilo prirodno da apoteke budu države. Jer ove privatne nisu baš u sukobu sa samim sobom. I zato mislim da bez institucija ne možemo postići ništa. Jedino što preostaje je da se borimo na neke druge neobične načine, a neobičan način je i da se bunimo glasno i na ulicama, vodeći računa o meri. I o ustavnom pravu svakog građanina u tom trenutku. Naravno. Hvala vam, gospodine Ivoševiću. Vladane, mi ćemo pratiti šta se događa u Kraljevu, jer nam se nekako čini da bi to možda bila jedna ozbiljna tema gde smo po prvi put zapravo posle tog usvajanja zakona o referendumu i narodnoj inicijativi došli u situaciju da vidimo kako to funkcioniše na terenu. Hvala lepo što ste danas bili moji gosti i ja vam želim naravno oboma puno sreće. Vi da nam čuvate Ustav bez obzira što je sad ugrožen, a vi, Vladane, da čuvate Kraljevčane i njihovo poverenje. Ja sam čuvao i Ustav i zakone, pa sam dva puta izbačen iz Vrhovnog suda. Ali može se i tako. I pre demografskih promjena i posle. Iz istog razloga nisam htio da slušam nikoga koji naređuje kako treba da se sudi. I niste otišli na godišnji odmor. Ali možda je to početak. Prvo na godišnji odmor, a onda odete iz institucije i menjate institucije iznutra. Ali to se dogodilo pre 20 i više godina. Prema tome nije početak. Nije početak. Hvala vam. Sačekajte samo trenutak. Sačekajte. Mi idemo na reklame, a kada se vratimo gledamo i ovo. Kako je bivša ministarka zbog sadašnjih litijumskih dilema uzburkala društvene mreže? Život posvećen borbi za pravdu. Među nama je Milovan Milivojević i deli sa nama svoju priču koja kreće 2017. Uživo u naš studiju uskoro stiže i sjajna Bilja Krstić. Iz kampanja topla voda za njih.